možda bebe, donosi nam roda. Stani da ti kažem, stani da ti kažem. I da astronaut sad po suncu hoda. Stani da ti kažem, ali stani da ti kažem. Stani da ti kažem, stani da ti kažem. Stani da ti kažem, stani da ti kažem. Stani da ti kažem, stani da ti kažem. Čokolade puno, jesti je divota. Stani da ti kažem, stani da ti kažem. I da mačka ima svih 9 života. Stani da ti kažem, stani da ti kažem. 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 Stani da ti kažem. Jao, Oliva! Ćao, Srećko. Ćao! Šta ti je to? Baš sam cool, jel da? Pa ne znam, šta si te lula? Pa to mi je ostavio moj deda, pa sam je izvadio, znaš što sam se sjetio da imam. Baš sam znala. Šta si znala? Pa da ti tvoj deda ostavio tu lulu. Kako si to znala? Pa drugara, zato što je njegov deda, to je Srećkov deda, njemu ostavio onu harmoniku i gusle i sad sam pretpostavila da je i to. Jeste, baš je tako. Moj deda meni ostavio, drugari, mnogo stvari, a baš sam cool sa ovom lulom, jel da? Pa ne znam, baš mislim da ti ne stoji ta lula. Misliš da treba da imam velike brčine pa da onda? Pa možda. Ali moram nešto da ti priznam. Ja sam samo jednom stavio duvan i probao. Inače ovako samo se sfoliram. Da, a drugari, ja ne volim ni cigarete ni te lula. Da, zato što, drugari, ja sam jednom povukao dim iz ovoga. Kad crko nisam. Ovako kad sam udavljeno onaj dim, sve me je steglo tu. Strašno. I ljuto u ustima bude. Nego šta sam htio da ti kažem. Ali ovako to od meni izgleda cool, znaš. Jel znaš šta znači cool? Misliš kao kad za neku osobu kažemo da je cool? Da, na primjer, bože, ja sam cool. Pa dobro, jesi. A šta znači to? Pa ja mislim, drugari, da to znači kad je neka osoba okej. A šta znači okej? Pa sad... A stani da te pitam nešto. Jel ti kada pišeš okej, jel pišeš O-K-E-J ili ok? Pa pišem nekad okej, a nekad ok. A uglavnom pišeš ok, priznaj. Pa da, a nešto Srećko, ne kaže se ok, nego ok, ako ćeš tako već reći. A ne stavljaš ok sa tačkom, jel stavljaš o tačka pa k pa tačka? Ne. Pa znači da je ok, nemoj sad tu da se praviš meni tu pametnica neka. Ali drugari, meni to malo nije jasno, zato što mi učimo srpski jezik, Vuk Karadžić kaže piši kao što govoriš, čitaj kao što piši. Ja kad pročitam ok, ja uvijek kažem okej. Ali od sad ću da govorim ok. Znate šta, ti si meni, Tamarice, baš ok. Dobro. A jel ti se sviđa moja lula? Pa baš je lijepa. A jel znaš nešto više o lulama? Pa ne znam baš toliko. Pošto ti drugari, pošto Tamarica ne zna ništa o lulama, gledamo prilog 3, 4, sad. Stani da ti kažem. Lula je sprava koja se koristi za pušenje. Struktura lule je veoma različita, ali se većina lula sastoji od dijela gdje se nalazi duvan i nekog vida cijevi koja dovodi dim do usta. U istoriji ljudskog roda pušenje lule zauzima važno mjesto. Korijene ovakvog načina pušenja možemo pratiti od običaja sjevernoameričkih indijanskih plemena, svima dobro poznate, lule mira, do srednjovjekovne Indije i Turske. Mnogi istorijske ličnosti bili su strastveni uživaoci lule. Neki od najpoznatijih ljubitelja lule su Albert Einstein, Jean-Paul Sartre, Van Gogh i Tolkien. Tu su još i pisci Ernest Hemingway, Mark Twain, detektiv Rip Kirby, Hercule Poirot i Sherlock Holmes, ali i čuveni Mornar Popaj.
Na tržištu ima više stotina vrsta lula, razlikuju se po obliku, veličini, materijalu od koga su napravljene i godini starosti. Kroz istoriju su se pravile od različitih materijala kao što su glina, keramika, staklo, porculan, kamen, drvo i različitih kombinacija. Postoji skupocjene lule koje su ukrašene dragim kamenjem. Stani da ti kažem. Srećko, znaš šta? Šta? Pa ko bi rekao da ima toliko stvari da se ispriča o tako nekoj jednostavnoj male spravi. Jesi vidjela svašta nešto ima u lulama? A znaš koji je meni omiljeni lik koji puši lulu? Da pogodi možda Popaj. Jeste, Warner Popaj! Kad ovako, on drugari najviše puši lulu i jede španać. Da, znaš šta, Srećko, ja ne volim toliko spanać. Ojoj, ja drugari obožavam španać. Pa ja svaki drugi dan ručkam španać. Pa ja ne volim, znaš što smo pričali o tome i rekla sam ti nekoliko puta da ne volim. Da, ali drugari, znate šta isto ja volim da ručkam? Ja volim da ručkam koprive. Ja i to ne volim isto. Ja ne volim toliko to zeleno neko povrće. Ali to je jako zdravo, zato što ima puno gvožđa i vitamina i minerala, drugari. Znam da je zdravo, ali ja ne volim to. A jesi ikad probala koprive? Jesam. A jesi ikad ožarila na koprivu? Joj, 100 puta. Svaki put kad odem kod bake, ja se ožarim. A znaš ti da su puno ljudi neki poznati pušilo lulu? Pa znam da te pitam da li da li mogu i žene da puše lulu? Pa kako da ne, kažu da u nekim afričkim zemljama i na Tajlandu i tamo negdje oko Pacifika dosta žena koja konzumira lule. Pa da, bilo mi je to drugari malo čudno, pošto sad kad smo gledali prilog, čula sam samo da muškarci puše, mislim nisu spomenuli ni jednu ženu. Pa uglavnom nekako je to više muški rekvizit, ali u svakom slučaju da, postoje žene koje puše lulu, ali recimo ja znam, znaš da je Mark Twain, kažu da je pušio lulu. Da, znam, to sam ti sad htjela reći. A šta smo čitali mi od Mark Twaina? Pa znam da sam puno stvari, ali sam zaboravila. A kako se zove onaj dečak što je farbo kapiju? Tom? Tom Sawyer. Tako je, Tom Sawyer. A čitali smo i one njegove avanture, drugari, avanture Huckleberrya Finna. A ovo sam htio da te pitam, pošto je Tom Sawyer možda njegova najpoznatije djelo, ali htio sam da te pitam da li si ikad čitala ovoga Prosjak, Kraljević i Prosjak? Nisam. Nisi to nikad čitala? Drugari, to je jedna super knjiga u kojoj je glavna teza neka zamjena identiteta. Je razumiješ? Da. To isto kao kad bi sad ja otišao kod tvoje tate i mame i pravio se da sam Tamara, a ti otišla kod moje mame i tate i pravila se da si Srećko. Ja to iskreno ne bi voljela. Pa ne bi mogla zato što mi nismo isti, ali njih dvojica su bili... Pa znaš šta, da ti ja ne pričam previše, najbolje da pogledamo prilog o tome. Može. Drugari, gledamo prilog o Kraljeviću i Prosjaku. Stani da ti kažem. Kraljević i Prosjak je roman koji je svrstan u klasiku svjetske književnosti. Radnja se odvija u 16. vijeku u Londonu. Edward i Tom se rađaju istog dana. Kraljević je željno dijete i svi mu se vesele, ali Tom je siromašni dječak koji je došao na svijet neželjen. Jednog dana, igrom slučaja, njih dvojica se susreću i otkrivaju neverovatnu sličnost. Urađene su brojne adaptacije kako za animirane i igrane filmove, tako i za pozorišne predstave. Stani da ti kažem. Tamarice, hoćeš da ti kažem još jednog apsolutno mega popularnog junaka koji je pušio lulu. Ajde, reci mi. Sherlock Holmes. Jel ti znaš ko je Sherlock Holmes? Pa naravno da znam, drugari. A i ti Srećko nama prije par emisija obećao meni i našim drugarima da ćemo pričati o Sherlocku Holmesu i ja mislim da je sad baš prava prilika da pričamo o njemu. Obećanje, izvršenje. Drugari, ako sam a se sjećaš kad sam vam to obećao? Pa prije par emisija. Pa jeste, kada smo pričali o Arsenu Lupenu, o francuskom detektivu koji je rešavao sve zločine i bio je džentlmen i lopov, a ovaj je bio ozbiljan detektiv i rešavao je velike misterije, zato što je bio mnogo bistar i pametan i koristio je mozak umjesto snage i imao je vjernog pomoćnika doktora Watsona. Ajde, da li ti znaš? Aj sad. Dobre, rečaj. Ajde sad, kaži ti meni, znaš li ti ko je izmislio lik Sherlocka Holmesa?
Holmesa? Pa naravno da znam, ali ajde ti reci našim drugarima. Neću, ajde ti reci našim Ajde ti drugarima. reci. Ajde ti reci Ajde našim ti drugarima. reci. Ajde, dobro, ja ću da kažem. Ajde, reci ti. Drugari, to je lik je izmislio Sir Arthur Conan Doyle. Sir. Da, Sir. Sir. Sir, ako hoćeš baš na engleskom. A sir? A nije, joj, ma ne sir, onaj što se sjecka i ručka, onaj što jedeš od tvoje koze belke, ne Nego? taj. To je sir, ili to ti je titula u Engleskoj koju dodeljuje engleski kralj, odnosno kraljica, kao recimo kod nas, ne znam, ni gospodin, ali kao vitez nešto, tako, znaš. Pa meni sad ništa nije jasno. Pa kako ti ništa nije jasno? Pa ne znam. Vidi, u Americi postoje ti plemići, znaš. Dobro. I oni kad naprave nešto značajno, a koji su dobri u tamo u onome u čemu oni rade, onda im kraljica dodeli titulu sira, odnosno sira. Da. Jel ti sad jasno? Jeste. Dobro, ako ti je jasno. A ćeš da gledamo prilog o Sherlocku Holmesu? Može, ajde da još malo to bolje upoznam. Ajde, drugari, gledamo priču o Sherlocku Holmesu i njegovim slučajima. Stani da ti kažem. Stani da ti kažem. Jaj, Tamarice, joj, baš bi sad stavio ovdje neki duvan pa da ovako napravim. Znaš šta, u stvari meni nije ružan taj duvan, ali super su mi oni fazončići koji ljudi prave od dima, znaš? Pa da, i meni je to super, ali nemoj stavljati duvan. Neću sad, nego, jesi gledala film Masku? Ne. Ima jedan super film Maska sa Jim Carreyem i drugari, ima jedna scena kad on priča sa svojom simpatijom, onda on ovako kao žapali cigaretu i onda napravi veliki ovako kružić i onda ovako kroz nos i izbaci cijeli brod koji prođe kroz taj kružić. Znaš kako to super izgleda? Stvarno? Aha. Pa joj, pa to baš zvuči zanimljivo. Pa jeste, 100%. A šta sam htio još da ti kažem? U stvari, a znaš ti šta je duvan? Pa ne znam kako ti je jasno, ali da pitam ja sa tebe nešto. Od kada ljudi koriste duvan? A ne znaš šta je duvan? Pa je li to gvožđe, je li to vrsta minerala, vrsta vitamina, je li to biljka, je li to... Šta je duvan? Pa to je dim. Nije! Duvan je, drugari, biljka! Kako biljka? Pa ona se uzgaja kao pšenica, kao kukuruz, kao repa. Pa jel to znači da je duvan zdrav ili nezdrav? Pa znaš kako, da ti kažem iskreno, sve sadašnja ispitivanja su apsolutno pokazali da je duvan nije zdrav za naše zdravlje. Pa da. Ali kada se prvi put pojavio i kada je Kolumb otišao u Ameriku, kad je prvi put vidio duvan, tamošnji ljudi tamo u Americi, domoroci, su koristili duvan u medicinske svrhe. Pa da. Da, ima jedan film, drugari, u nekom francuskom dvoru, ja se sad ne sjećam kako se zove taj film, ali na francuskom dvoru taj jedan kralj isto ima svoju simpatiju i onda on njoj hoće se udvara, znaš. I onda on njoj kaže, ajde povuci dim. I ona kaže, neću, to mi se nešto smrdi. A on njoj kaže, ali to ti je dobro i za pluća, i za srca, i za bubrege. To je meni moj doktor rekao. Oni su stvarno mislili, drugari, da je duvan zdrav. Ali sad u stvari nije zdrav. Pa da, današnja medicina je pokazala da duvan baš i nije zdrava biljka zato što šteti našim plućima i srcu i zapušuje krvne sudove i svašta nešto, drugari. A i drugari, kao što sam rekla na početku, ja uopšte ne volim taj duvan, onda poslije, em što je nezdravo, em što smrde rukice i ono to jest dim smrdi. Da. A drugari, znate šta još? Ja imam jednog drugara, Nikolica s prikolicom, on koristi, ali on cigarete. I on stalno kuka da sve pare baci na cigarete. Pa što onda kupuje cigarete? Pa zato što je blesav. I bio je jedan isto neki sveštenik, on je svom narodu govorio, ljudi, prestanite s duvanom. To je bilo isto davno, pre 300-400 godina. A oni su mu odgovorili, ne možemo, to je jače od nas. Da te pitam nešto. Pitaj me. Ja koliko sam vidjela na onim kuticama od duvana, to je od tih cigareta, piše pušenje ubija. Pa sad me zanima zašto ljudi uopšte prodaju te cigarete ako je to nezdravo. Pa ne znam, ali ja mislim da je pitanje dana kada ćemo oni zabraniti prodaju duvanskih proizvoda, znaš. Da. Ali do tada, da mi pogledamo prilog o duvanu, da vi vidite kako ta biljka uopšte izgleda. Jesi ti kad vidjela biljku duvan? Nisam. Okej, onda drugari, gledamo prilog 3, 4, sad, pucaj! Stani da ti kažem.
Stani da ti kažem. Jesi znala kako se uzgaja duvan? Nisam uopšte. Eto, sad znaš. Pa da. Izvini, drugari, ja se izvinjam. Halo? Da, šta kažeš? Aha. Šta je bilo? Dobro, evo me odmah stižem. Stižem odmah da vam pomognem, nema tu nikakve problema. Jao, Tamarice, neko je ukrao poklon od Deda Mraza. Stvarno? Da! Zvali su i Arsena Lupena i Sherlocka Holmesa i traže poklone. I sad je mene zvao Sherlock Holmes da odem i ja tamo na sjeverni pol i da im pomognem da nadgledam teritoriju sa svojim čilimom. Pa drugari, ja odo, moram to hitno da rešavam, a ti odjavi emisiju. Dobro, požuri samo, nemoj da nađi poklone. Pa da, moramo naći poklone, jer će naši drugari ostati bez poklona za Novu godinu, čovječe. Da, ali znaš šta, danas je vrijeme za nagrade. Pa to sve ti, drugari, kogod je dobio nagradu, ja mu čestitam, ja ga volim, ja ga obožavam. Ali drugari, ja moram da spasim poklone. Drugari, spašavanje poklona je najbitnije. Ćao, Srećko. Drugari, Srećko mora da ode, ali nema veze. Evo današnju nagradu, to jest danas, ovo je crtež od Mile iz Banja Luke. Meni se iskreno baš sviđa i Mila, svaka ti čast. A vi nam, drugari, i dalje šaljite crteže vaših omiljenih junaka, nekih ili tako detektiva. Ovdje imate našu adresu, naš Instagram nalog, naš Facebook nalog i naš YouTube nalog i tu možete da nas zapratite. To je to. Ćao!